Nakon pomirenja, Maj Marinković sa Filipom Carem oglasio se Taki Marinković. Poznato je da se car i Taki ne podnose, tako da starletin otac nije krio da je razočaran. Ja nju ne poznajem, to nije ista osoba. Koliko ja njega mrzim, toliko ga ona voli. Do pre dva dana je bila normalna, sad ne znam ko je ona. Rekao je Taki i dodao. Ja sam podneo prijavu, ja sam ga tužio, u moje ime, bio sam u policiji. Ja patim ovdje, nemoćan sam, rekao je Taki.